Mare, dobro jutro, pozdrav tebi, dežavnoj ekipi televizije Pirot i naravno našim gledalcima. Sa nama je Miloš Colić, direktor ZIP centra, u ime partnera koji su realizovali ovaj projekat u Pirotu, znanjem do posla. Ti si već rekla u najavi, danas je završna svečanost u Skupštini grada, gde će polaznici obuke ovog prvog ciklusa projekta znanjem do posla dobiti sertifikate. Milošu, želimo dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Danas u 11 sati završna svečanost u Skupštini grada, dolaze predstavnici projekta znanjem do posla, koji, da kažemo, finansiraju vlada Švajcarske i vlada Srbije. Vi ste ovde partneri u Pirotu. Da kažem, kako je tekla realizacija ovog projekta u Pirotu? Da, danas će doći predstavnici IP konsulta koji realizuju taj projekat na nacionalnom nivou, a mi smo jedan od partnera, jedan od pet gradova koji smo u programu. Projekat Znanjem do posla inače traje 3 godine. U okviru projekta Znanjem do posla mi imamo nekoliko programa koje koristimo. Danas je završnica prvog dela programa učenja na radnom mestu, gde smo poziv raspisali prošle godine i gde su se javile kompanije koje su zainteresovane da na jedan inovativni način izvrše obuku polaznika i nakon toga, ukoliko imaju potrebe, isti zaposle. Što se tiče prošlogodišnjeg programa, mi smo imali 3 interesantna projekta gde smo imali polaznike koji su se obučavali u oblasti obrade metala, znači operator na CNC mašini, u oblasti štampe, i Udruženje građana Ternipe je delovalo u oblasti teško zapošljivih lica, gde smo imali saradnike od komunalca, kozmetičkih salona i drugih poslastičara i drugih privrednih subjekata. Ukupno na projektu imali smo oko 40 obučenih, imamo 10 zaposlenih, međutim imamo one koji su obučeni, a upućeni kod drugih poslodavaca, i očekujemo ovih dana da dobijemo nove rezultate po pitanju zapošljavanja. Ti si sve već, da kažem, rekao, bilo je to moje drugo pitanje, koliko je bilo ljudi na obuci, da pomenemo i neke firme gde su oni bili i kako je to sve izgledalo u praksi? Da, projekat koji je nosila tehnička škola u Pirotu imao je 3 partnera, to su Sinko, Malatnica, Krstić i D-Company. Tu smo obučili 18, tu i na projektu na kome je bila štamparija P-Press smo obučili 18 ljudi. Na projektu koji je vodio Ternipe, koji se tiče zapošljavanja teže zapošljivih ljudi, odnosno romske populacije, imali smo oko 23, tako kažem, ukupno 40-ak ljudi na programu. Ono što je nama važno, što su se svi partneri odazvali i bukvalno bili, da kažem, odgovorni, projekat je maltene bez greške realizovan, i danas hoćemo da, pored toga što ćemo uvažiti naše polaznike, dati im sertifikate, da pošaljimo poruku drugim kompanijama u Pirotu da će biti još jednog poziva sigurno na ovom projektu, čije objavljivanje očekujemo možda za manje od mesec dana, da se i ostali privredni subjekti priključe kako bi što veći broj ljudi uključili u ove programe, i naravno u saradnji sa gradskom upravom, sa nacionalnom službom za zapošljavanje, Job Info centrom koji smo otvorili na projektu, stvarno stvorimo njima uslove za pristojan posao i pristojan život. Reč je o mladim ljudima do 30 godina, koliko je to, da kažemo, doprinos smanjenju nezaposlenosti u našem gradu? Pa, kao što i sami znate, dosta je teško meriti kategoriju mladih ljudi, odnosno njihovu zaposlenost ili nezaposlenost, zbog dužine školovanja. Tako da neki se vode na evidenciji nacionalne službe, neki ne. Međutim, ja se zaista smatram da je doprinos veliki, zato što su i mladi ljudi označeni i po raznim evropskim dokumentima, strategijama zapošljavanja, kao lica koja teže dolaze do posla. Najteže je to što se od mladog čoveka, odnosno zato što se od onoga ko konkuriše za posao, očekuje da ima nekakvo iskustvo. To iskustvo ne može nikako da dobije osim nekakvim ovakvim programom ili nekim od programa koje pruža lokalna samouprava. Obzirom na to da ima puno nezaposlenih, dosta je važno da se ovakvi programi umnožavaju kako bi stekli barem neki background, neko iskustvo gde mogu da kažu kod poslodavca: ja znam da radim to i to. Ovde je čak još bolja situacija, zato što smo dokazali da na projektu postoje poslodavci kojima su potrebni mladi ljudi koji mogu brzo da se obuče, koji mogu da brzo uče, napreduju, da prate tehnološke napretke i da kompetencijama koje su potrebne zapravo diktira proizvodnja koja se dešava danas i koja se dešava u Pirotu. Pirot je položio taj prvi ispit i bit će, nadamo se, i u nastavku projekta. Ja se iskreno nadam i nastavku poziva i nastavku projekta. Razgovarat ćemo sa menadžmentom, sa onima koji realizuju projekat, razgovarat ćemo sa donatorom. Ukoliko ova 5 grada daju dobre rezultate, možda taj program ode i na druge gradove, ali ćemo sigurno primere dobre prakse iz Pirota preslikavati drugde. Kažem, ukoliko
ukoliko se nastavi i ukoliko ovaj program nekako koordinišemo sa programima koje ima grad, ja mislim da ćemo ispisati nove stranice u zapošljavanju mladih. Miloše, hvala tebi, vidimo se danas u 11 sati u Skupštini grada. Marija, eto, u 11 sati da ponovimo, dakle, danas svečan vručenje certifikata polaznicima obuke i znanjem do posla, da kažemo da je Pirot bio pilot grad, pored Kragujevca, Kruševca, Novog Pazara i Knjaževca, očekuje se raspisivanje novog poziva i eto nove šanse za poslodavce, ali i zaposlene u Pirotu. Eto, dakle, još jedan put u 11 sati, danas u Skupštini grada, tamo će naravno biti i naše ekipe i o tom izveštavati naše gledalce u našem informativnom programu. Eto, toliko ovoga jutra, sa nama je, dakle, bio naš sagovornik Miloš Solić, direktor ZIP centra Pirot.